Ju! Samo ako da legneš, da se ispružiš. I pored tebe da ovako poslažemo palačinku od metar i po. A, joj, slagali su nas. Nije metar i po, možda i ja sad ćemo da vidim. A nije metar i po. Slagali su nas. Slagali su nas, da. Ok, to je to, bao, hvala ti. Sad ćemo da jedemo. Gotovo. Ljudi, danas jedemo palačinku koja je duža od gocine babene. Ili viša. Duža, kod je umrla. Bola, evo pali tu svetu. Koja je viša, naglašavam, koja je viša. Dobre. Čujete hlada u pozadini, šiba se s mrakom. Ne mogu da se slože još uvek. Aj sad s višnjom da ima, valja. Čeo smo kupili u centru Zlatibora. Svi su nam preporučili da uzemo palčinku od pola metra. S višnjom je baš dobro. Prvi put kad smo bili na Zlatiboru, prvi put spali. Spali u kolima. Na pumpi, da. Ovo je neki stari kauč, slash dušek, slash. Pogledajte mi kako mi imam polo dok imamo palčinke. Za ovaj klip imamo trodnevni vlog. Počeli smo sa velikom palačinkom, a završit ćemo sa nekim novim vezama, sa novim devojkama. Prelazimo sljedeći dan, a vi uživate u Lazy pesma BIMP. I'm the motherfucking PIMP. Ako imam ja, onda ima cijeli tim. Skandalozno nalubiti dečko, fin sam. Sam me žele vozit ko da dolazim iz Rimca. Od klinca, kaj nije imao kaj za jest. Došao sam do lika, kaj familiji, daj cash. I to je flex. Za ostalo me boli ona stvar, jer je doma manji stres. Fuck sam biro, na temelju para kaj sam imao. A imao sam nula, pa sam samo mogo krivo skrenut i slušat lepu brenu. Al odlučio sam borit se i život preokrenut nam. Znam se mi daje brze da izgledam očajno. Ali toliko je lepše gledati s naočarima ovu bilinu. Znači, pogledaj ovo lepote. Sam mi krivi što nisam ponovno moju veliku kameru lepo snimao. Morat ćete da se zastijete sa snimcima s telefona. I'm the motherfucking PIMP. Svi me čekaju u kolima. Ja kao aj na brzaka da odem u WC. I glavno začepim WC. Mi sada ovo ne uspe, ne znam šta ću iskreno. Aj, idi, brate! Najgore mi je što me sad svi čekaju u kolima. Aj, ako neće iz prve, valjat će iz druge. Koliko god da je neko uspešan u životu, lep, poznat, bogat, šta god, čemu god da se vi divite. I'm the motherfucking PIMP. Wow, kako on ošta čovek. Jeste, svi moramo da idemo u WC i svi imamo ovakve probleme. Aj sad, treća sreća. Opa, idemo! Baš će mi nedostajati ovo mesto. I ja da čekam da se vratimo. Pa dobro, šta me zovete? Silazim. Ajde, ajde, skuvali smo se. Aj, joj, na ovoj kameri izgleda 10 puta bolje. Uff, fuck, bruh. Da li vi ljudi vidite ovo? Znači, ni malo mi se ne ide kući, ni malo. Svi me čekaju kolima. Drž ga. Šta je bio? Pa neće voda, morao sam sa Slavine. Jel, jel to bude muka? Nisam ponela kesu. Panta velika. Hvala. Ži već. Važi, važi. Pa šta će mi? Drži, nek budu kod tebe. A sve? Da, da. Pa kad? Ajde, ajde, bo. Pa šta, ajde, otiće nam. Pa polako, polako. Pa otiće me. Čekaj. To, to. Čekaj, čekaj, čekaj. Idemo ovamo. I u živote. Ček, čekaj, ja prolazim. I u živote. Pa tu nem ni šofera, ni vozača, koji to sam, sam ja i vi. I ja joj Bož pomoze, ni mi za mene, već mi za ovu moju decu. Evo, zaleteli smo, vidi. Vidi, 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 žica. Pa, a prešla, i, jupa. Vidi sad odde do, dole. Koliko dugo to traje? 25 minuta. Šta kažeš? Jel on može zakočiti? Ja ću sam da gledam gore, dole, ne smem gledati. Pogled, vidi. Jaj, živote, deca moja, baš ofala. Otiše onda na rani kera, recim, da pokupi sam, jaje, da, da. Aj, evo ka. Ej, znaš gdje se sad nalazimo? Na gondoli, evo me na visini, sve planine ispod nas su dole, a mi idemo iznad planina. A da se ne priča, dole ima i jezero i sve i svašta i dolina. Uf.
Ne znam, ja plivate, oni su rekli da će do me oni spašavati, bilo šta da mi se desi. Ono što se ovaj jaše, što se izdaju da deca jaše ljudi. Šta tebe sluša? Šta ti govoriš? Šta tebe sluša? Da jaše. Šta kažeš? Ima snega, krave pasu. Ne, samo onako. Gdje ste krave? Pasu. Sad idemo tamo dole da vidu gore, gdje oni skijaši. Može se skijati. Da, ovo je kad sam imala koronu, bila bolesna. Pa da sam umrla, pa je ovo ne bila. A ovo je stvarno. Pa jeste, lepa je ova naša Srbija uopšte. Pa cela Jugoslavija je bila lepa. Evo ga jezero, pogledaj levo. Ja ću gledat gore. Nije malo, ne gledaš dobro. Ovdje će stati, ali ovo je za radnike, ovo ne izlaziš. Drž se. Vidiš, vidiš, otvara. Juuu, ne gledaj se tamo. Ne gledaš, to je samo stanica. Šalim. Juju, bole, di si? Juju. Tako voda, ne daj Bože. Viš, baba, sad smo tačno iznad vode, pogled. Da nemoj kasti. Pogled tamo. Vidim ja tamo. Nije nego, zašto sad smo mnogo više? I onda zato vam izgleda kao da je sporije, razumeš? Sad sam mnogo više od zemlje. Juj, živote. Isto vata. Sad, uđi. Nemoj, Dario. Dario, ne idi. Pazi, imaš ovdje. Pazi ogradu, možeš. Pazi ogradu, nemoj da vodeš. Ni sad se ne bojim. Evo, ljulja se. Ljulja je me sudbino u tvojim sad rukama. E sad, tad. Sad će onako malo se... Dobro što niste stojali. Pa ja kažem. Pa dobro je. E, ajde. Juju. Izašla sam živa i zdrava, džaba ga bilo. Eto ga. Ajmo. E. Kako ti bilo, baba? Znaš šta, lepo, ali nikad više. Nikad više. Ne, neću. Teo sam Manu da pustim nešto. Ne. I samo da čujem njegovu reakciju. Biće molitva, pesma. 100%. Znao sam. Ali želim da pevaš ovu verziju. Znači, možeš da pevaš ljubim. Moći ću sigurno. Da, to je to koja je ostalo subscribera. Gotovo? Gotovo? Gotovo je. Da, pobedili su. Stvarno? Da, ona juče sinoć došla. Ok, mogu sad da izjavim. Ajde, izjavim. Ja ti sad challengeam na milion subscriber. Ko prvi stigne do milion? Može ko prvi stigne do milion, mora ovom drugom kupiti. Ne, ali do milion, znači, meni treba 900.000, a ovo treba 6.000. Ja ću stići. Pa hajde šta, čujemo se za 5 godina. A šta je opklada? Teslu, kupim mu Teslu. A nemam, neću mi para sve. Šta, ako imam milion subscriber, ako nemamo za Teslu drugu? Znači, stvarno, znači, ne znam. Mi smo stuberima prešli milionom vozim i dajte strojena. Sada podsjetim, Amile, podsjetim vas šta ćete gledati. Depilacija nogu. Ajo. Podregneš 100 puta zaredom. A imaćemo jedno 7 epizoda, sve ćemo da podelimo. Znaš da sam pročitao ovo, možda bi se malo više potrudio. Podeli 10.000 dinara. Sve što kažeš sljedećih sat vremena mora da bude u Melodini. Danas nam je divan dan. Ovo će biti omiljeno. Razbi jaje u obe patike, nosi ih sat vremena. Ajo, vrate. I trkamo se do miliona sada. Pa da. Dobre, odlično. Baš lepo. Ne radi što si rekao da bi Speski snimio dobar klip? Pa da. A ja? A Voca? A ja i naši klipove izlazimo, nego gledam sve. Dobro. Evo nas ljudi na avalskom tornju. This beat go hard, bro. Lepo, a? Kako se čini, Goca? Jako cool, pa bili smo ovdje, cool je. Aha, mogu iz dvoje očiju i stvarno. Kako je ti krijac? Ti si jednim okom gledala? Da. Goca. Je ono rijeka tamo? To je more, budalo. Rijeka je. More, budalo. Brat, ja ne volao vamo da imam kuću, možda ako mi špionira u dvorište, brat. Ne lupaj, nije to Novi BG. Šta nije Novi BG, brate, onaj West Tower, brate? Vesić na terasi? Eno, maše lik. A ne, vidi se stan. Vesio se vidi stan, da vidim. Do sad sve što smo bili je... Koliko vas živi u Beogradu, nikad niste bili na avalskom tornju. Ja sam bio. Oči što sam rekao da trebate da dođete na avalu. Nemojte doći na avalu, pogledajte ovo. Možete vi doći na avalu, nemojte doći ovaj kafić. Pogledajte ovaj dizajn. Da li loše trebam nešto da kažem, jako strigiram. Nije mi dobro. Aha, šta je ovo? Sigurno se ljudi pitaju šta radimo na poljani.
Mrak upoznaje svoju devojku. Čekamo, čekamo Mrakove dve devojke. O, brate švalerčine. Evo, piša. Tako je šore švaler. Bitches come and go, but you know I stay. Mrak, jesi spreman? Što si nervozan, brate? Mrak je baš bio dobar, malo se bojao. Pošto oni kenovi ga se zatrče, brate, ono strašno izgleda. Trče oko konji. Da, da, da. Treće zemlja. Zemlja se trese, da, bukvalno. Su jako lepi kerovi. Jako su lepi. Jako su. Tako graciozni su, lepi su. Pa ča, pa ča, pa ča, pa ča, pa vidite noge, vidite mišiće. Kako guzica velika. Uglavnom, ne možemo da vam opišemo kako smo se osjećali, koliko je to glavno, ako sam bio kao utisak, da ti vidiš te velike kerovi, da ti to doživiš. I kad Mrak izrasti, kad on bude živo s nama, ja ne znam šta će to biti. On se uplašio zašto neko brži od njega. Šta si uplašio? Ko metak buk. Ako vam se svidio ovaj simpatičan vlog, svidjet će vam se i ovaj. To je jedan moj stari klip koji vjerovatno niste vidjeli, a možda ste ga čak i zaboravili. Tu sam Dede objašnjavao da smo mi prešli milion subscribera.